Eu skrienu. Eu skrienu. To kleče. A ti jedeš papír? Ne, to baš nešto ukusno mogu ja tebi reći. Taj papír je bez veze skroz. Ćao, reci ćao bako, ćao svima vama, ja se mogu s jednom rukom držati, pa vi sad vidite kako ćete, šta ćete. Jedan mi je zub izašao odozdo, a bratu 2. Ja. Našao si papirče opet neki. Hajde pokaži, tašun. Tanana. Palamaca. Stavana. I palana. Dukata. Pokaži, tašun. Hajde, tašun.